Nastavljamo sa našim kulinarskim radionicama. Sa mnom na bini su Milutin i Vlajko. Jedan veliki pozdrav. Hvala. Milutine, Hof je i ovog festivala prisutan. Imamo sjajne proizvode od Aronije. Šta još možemo da vidimo na vašem štandu? Na našem štandu možete vidjeti konkretnu primjenu Aronije u testima, jel? Od štrudle preko baklave, koju smo, da ne bi skrnavili ime baklava, nazvali pita sa Aronijom, i naravno onih naših standardnih proizvoda koje, evo, će i danas Vlajko koristiti ovde na ovoj bini. Firma Hof se inače bavi preradom Aronije, ali pokušava i da promoviše Aroniju kao jednu veoma zdravu, a pri tome i ukusnu biljku. I gledamo da koliko god je moguće se prikaže njena primjena u raznim proizvodima. E sad, da nema ovako kreativnih i ljudi koji znaju svoj posao, mi bi teško prošli sa primjenom Aronije. Ja imam samo jedno pitanje pre toga. Gde mi možemo da pronađemo, osim danas još na festivalu, ove proizvode? Naši proizvodi se prodaju u Univer Eksportu, u Merkatoru, u Ideje Organik prodavnicama. I preko sajta? Molim? I preko sajta? I preko sajta, naravno. Sajt, Instagram i tako dalje, to je sve moguće naručiti. hofsa2f.rs. Tako je. E sad, ovakvi, da kažemo, kreativni ljudi koji znaju svoj posao i pri tome im nije mrsko da se bave nekim novim ukusima, prave pa ozbiljna čuda sa Aronijom. Vlajko je poznat po tome što na Korzou, na splavu Korzo, na kome je glavni kuvar već evo 9 godina, stavlja Aroniju i na meso i na sireve i pravi raznorazne poslastice s Aronijom. I za danas je smislio da radi rolnice s Aronijom. Vlajko, odakle toliko ideja za Aroniju? Slane, slatke kombinacije? Pa na našem tržištu je prebukirano nekim novim proizvodima kao što su, na primjer, neke gođe bobice i ostali proizvodi, a zanemarene Aronija. Aronija, za mene lično, kako da sad izrazim, predstavlja neki novi ukus. Naprimjer, ja tu Aroniju pripremam na nekoliko načina. Jedan od načina je Aronija sa lavandom, kao što ćete probati sad rolnice. Druga varijanta je Aronija sa Seven Space-om. Seven Space je mešavina 7 vrsta azijskih začina i ona odlično ide uz crvena mesa, odlično ide uz sireve. A Aronija sa lavandom može da se priprema evo ovako kao ove rolnice, pa na primjer možemo da je pripremimo isto uz neke meke sireve, možemo da je pripremimo uz sladoled. Znači odličan je balans Aronije i lavande. To je baš onako jedan spoj. To mi nikad ne bi palo na pamet. Ja sam lavandu držao u klaviru da je ne pojedu moljci. Pa u kuhinji se uvijek nešto eksperimentiše, iskreno da budem, i onda tako nastaju nova jela, novi ukus i sve ostalo. Odlično. Rolnice, znači imamo kore od Aronije, tačnije od mlevene Aronije, kao što vidite, i njih ćemo iseći na pola. Znači presavimo jednu koru, kao što je jedna veličina kore, na polovinu i ovako dobijemo jednu malu kockicu. Tako reći kao maramicu. Kao maramicu. Tako je. Zatim uzmemo malo nadeva, evo, i malo preliva od Aronije. Koja je razlika? Pa možemo da pomešamo jedno i drugo. Evo ja sam sad, na primjer, uzeo iz ove dve male teglice pa sam stavio jedno i drugo. Sa nadivom dobijamo da bude sočna, a sa prelivom dobijamo da bude onako struktura kao što je gelasta. Zatim koru savijemo s jedne i druge strane. Ako je pečemo u reni, ne trebamo da je zatvaramo na kraju sa nekim brašnom ili gustinom ili vodom. Evo ovako ćemo napraviti jednu malu rolnicu i ubacit ćemo ju u plekčić. A ako je pečemo u fritezi ili na nekom mulju, dubokom u tiganju ili već u nekoj plitkoj masnoći, znači kad je zarolamo ovako, na kraju znači, razmutimo malo gustina ili nekog brašna ili nečega, sastavimo i evo, možemo da je ispečemo u fritezi. Znači ovo bi bila jedna mala rolnica. Ja ću sad ovo staviti da se ispeče i za nekih 7-8 minuta
će biti gotovo, pa ćete biti svi u mogućnosti da probate. Odlično, dakle za 7-8 minuta. Koja temperatura treba da bude? Pa vidite ovako, ako pečemo te rolnice, trebamo da stavimo temperaturu 200 stepeni i da znači, ispečemo na 8 minuta da bi bila kora hrskava, a unutra taj fil bi se zagreo i da bi bio sočan. Dobro. Nećemo stavljati previše ulja da... Ovo nije mikrotalasna, ovo je mala rerna, klasična rerna. Jedna mala rerna, ovako može da se ponese, tako da... Da možete pod mišku kad odete negdje na izlet, pa malo u struju ili kod komšinice na kafu, da. Praktično, mala rerna, da. Da ne reklamiramo sada, ali 50 evra ima da se nađe. Ove rolnice možemo da serviramo u nekom plitkom ili dubokom tanjiru, sve zavisi šta želimo, koji efekt da dobijemo. Ako serviramo u nekom plitkom tanjiru, znači dobit ćemo klasične rolnice, a u dubokom tanjiru možemo da ispod napravimo neki vanil krem ili neki podliv, ili možemo jednostavno da ubacimo taj nadev od aronije. Ja ću pripremiti ovde s tim nadevom, podmazit ću na tanjir, ubacit ću 3 rolnice i sad, po vašoj želji, možete preko da stavite neki sladoled i dobijete jedan fin desert. Koje piće uz ovo da se služi? Piće uz ovo da se služi? Pa neki domaći, neki prirodni sok, eto. Domaći prirodni sok, dobro. Tako je. Ovde ih na festivalu ima puno. Jeste, imamo neke domaće sokiće, pa ćemo to pripremiti. Jel može neki domaći sokić sa alkoholnim vrenjem? Kako mislite domaći sokić? Pa neka rakija. Pa ne mora baš rakija, može neko vino. Pošto i u aroni i u vinu ima nekih... Sokić za odrasle, tako reći. Evo, čiriba, ovde je već prošlo tih 8 minuta. Ovo je sada TV emisija uživo. Ja sam ovako uradio i prošlo je 8 minuta i evo ga spremno. Tako je, kao što gledate na filmu. Kaže ovako. Evo, ovo će biti jedna forma. Možemo i ovako da vidimo. Tu možemo da još malo prema logotipu tamo ugao. Savršeno. I sa strane možemo da serviramo neki sladoled ili neki vanil krem. Kugla sladoleda, neki nadev. Tako je. Šećerom se ne posipa, prah? Pa možemo i šećer prahom da posipamo, tako je. Dobro. Ja bih sad pozvao prisutne da priđu bini ili gde možemo da ih poslužimo. Sad ću ja da serviram. Slobodno priđite da se poslužite. Ove druge boje nemojte uzimati. Možete da priđete da... Možete da priđete da se poslužite, evo ovde. Ovako ću možete. Lajko, ja imam i za tebe pitanje, isto pitanje koje sam postavio kolegama kuvarima iz metroa. Koliko je jednom profesionalnom kuvaru mrsko da kod kuće pravi hranu za ukućane? Ne znam što da vam kažem, razlika između pripreme hrane kod kuće i profesionalne pripreme hrane je baš velika i ja lično baš retko pripremam hranu kući, iskreno. Kao što sam i mislio, svaki kuvar ne voli da kuva kod kuće. A jednim aplauzom ocenite kvalitet ovih rolnica. Lajko, hvala puno, bilo je zadovoljstvo. Hvala vam puno i vama. Uživajte.